Imao sam sreću. Pojavio se dečko koji je rekao da je kupio pola od ovoga. Ovo ja sećam, pogledajte. Pogledajte kako to izgleda. Eno jedan tamo. Čiča trenira. Ja sam obećao da ću dođem oko pola pet. Međutim, opa. Međutim, ovo je strašno. Gore sam sedeo, prenosio utakmicu. Ovde se igraju utakmice, da znate.